Poštovani gledalci, i dalje gosti u našem studiju, kao što smo obećali, sa nama su gospodin Nenad Jović, direktor pozorišta, dobar dan. Marko Petričević, glumac. Dobar dan. Dobar dan. I Bojan Jovanović, umetnički direktor. Dobar dan i vama, dobrodošli. Povod je naravno premijera koju tako dugo i željno očekujemo. Kod Ivanovih, je li tako? Aleksandra Vedenskog. I čini se da će to, dosta dugo traju priprema, ali čini se da ćemo najzad dočekati ono, što, ono pravo i Boga mi kažu da će predstava biti izuzetna, ali malo više o tome. Prvo, da kažemo da ste zaista imali dosta onako posla oko obezbeđivanja svih uslova da predstava zapravo krene. Tako je, ja ovako mogu generalno dam uvod, poslije će ljudi iz umetnosti više da kažu o predstavi. To je jedan veliki projekat koji podrazumeva angažovanje 16 glumaca sa jednom kompleksnom scenografijom i kostimima, koji podrazumeva iscrpan po meni rad glumaca koji imaju više uloga u predstavi, ali tako? Tako je. Iziskuje dosta i financija, i tako da je baš jedan veliki projekat po tekstu Aleksandra Vedenskog, režiji Angelče Ilijevskog. Sutra je premijera u 20 časova na sceni Doma vojske. Ja pozivam sve građane da dođu, jer će imati definitivno šta da vide. Danas je konferencija za štampu. Dakle, dosta dugo smo čekali, pripreme su trajale, ne samo zbog propratnih nezgoda koje su imali neki od glumaca, ali inače su pripreme trajale dosta dugo. Tako je, da. Mi smo krenuli da radimo odmah posle letnje pauze, 15. i 16. august. Prosto sam tekst je vrlo zahtevan. Aleksandar Vedenski je konkretan i direktan pisac koji se bavi vrlo ozbiljnim stvarima, a rekao bih da je Angelčo još direktni i konkretni reditelj. Tako je, veliki perfekcionista, i prosto mi smo od starta sa tim, kako mi volimo da kažemo, za stolom, radili dosta dugo i precizno, jer smo hteli da dođemo do same istine i do suštine svega onog što je Aleksandar Vedenski napisao u tom tekstu. A onda kada su krenule probe u prostoru, onda se prosto sve to još više razvijalo, i sve te ideje koje je on imao da razradi na što bolji način taj tekst Aleksandra Vedenskog, onda su probe prosto bile još zahtevnije, zato što je sve to trebalo uigrati, kao što je rekao direktor, mnogo je glumaca. Scene jesu možda onako kada se uzme tekst kratke, ali one su vrlo, one mnogo govore. I sve to, svu tu istinu Angelčo je hteo da mi odigramo maksimalno moguće, bukvalno na svakoj probi, zato što je prosto tema takva. Tema Aleksandar Vedenski jeste neko ko je pisao o tom nekom ruskom režimu u to vreme kada je on stvarao, ali ono što je jako zanimljivo da je tema univerzalna i da može, i da Angelčo nju nije smestio ni u jedno konkretno vreme, niti u neki konkretan prostor, nego ono što je jako bitno, mislim, danas za pozorište, da priča tu jednu univerzalnu priču, i jeste vrlo cela ta naša predstava, neko bi rekao možda da je surova, ali samo zato što se bavi tom nekom istinom koju smo mi hteli da kažemo, da pričamo na jedan direktan način, bez okolišanja i bez nekih laži i bez nekih olakšica. Tako da je zbog toga sam taj proces bio vrlo iscrpan. Jeste mučna tema, kažem, i nama je bilo teško, prosto kada se bavite glumom ili bilo kojom umetnošću, jako je teško reći istinu, a ne zaboleti vas to, i prosto nemati tu muku sa time. Tako da ja mislim da po prvi put u našoj istoriji neka predstava ima oznaku generacijsku, odnosno da je prosto zabranjeno, nije preporučljivo za mlađe od 16 godina, i predstava, ja sam siguran da će izazvati dosta i polemike i komentara, ali ono što je najbitnije, da je ona još jedan korak napred kada je naš umetnički nivo u pitanju, i mislim da nam je to bio i zadatak, naročito posle prošle sezone kada smo sa predstavom Ruža uvelo osvojili silne nagrade, pre svega na Joakimu, ali i na drugim festivalima. To je prosto bila naša obaveza, i mislim da je za svaku pohvalu što se naše pozorište latilo jednog ovakvog pisca koji nije mnogo ni igran u Srbiji, niti na prostorima ex-Jugoslavije, ali koji je vrlo onako, rekao bih, i eksplicitan i možda onako
nekima prst u oko, ali... Avangardan u svakom slučaju, da, avangardista, bez obzira što je, mislim, još 37. godine, čini mi se, nestao u Staljinovim čistkama. Bojane, izbor samog pisca, ovaj, velika je hrabrost bila za prosto za naše pozorište, jer, kažemo, zaista nije toliko igran i nije toliko, čini mi se, ni poznato. Tako je. Upravo je Marko dao odličan šlagvort sad meni da nastavim razgovor. Sam izbor je došao iz ideje da nakon svega onoga što smo napravili u prethodnoj sezoni ili kalendarskoj godini, kako god da to nazovemo, sa predstavom Ruža uvela i svi oni festivali i nagrade, ovaj, da se u tom repertoarskom smislu i kursu nekom repertoarskom krene korak dalje, da istražimo nešto novo, nešto što većina nas, možda niko nije radio na ovaj način, da se pozabavimo nekim malo težim autorom i malo ozbiljnim žanrom, i mislim da smo tu u tome dosta uspeli. Ovaj, o tome će naravno predstava da govori, ali prosto to je ideja zašto da radimo ovakav tekst. Naravno, predlog je bio od strane reditelja, on je poslao tekst i eksplikaciju, ideju kako i zašto da se radi to danas. Ovaj, i ono što je nama posebno važno i potvrda tog nekog dobrog pravca i to da je projekat Jelka Kodivanović podržala Ministarstvo kulture. Dakle, na konkursu je Ministarstvo kulture opredelilo sredstva za ovaj projekat, što daje i odnosno veliku odgovornost stvara kod svih nas, ali potvrđuje sam kvalitet projekta i ideju da se tako nešto radi u Vranjskom pozorištu. Prosto, ja lično smatram da pozorište prosto mora da ide napred i da istražuje i da se bavi različitim i temama i žanrovima, i da prosto ne smemo da budemo jednobrazni i jednolični u svom repertoaru. Prosto, prošle godine smo radili naše klasika Boru Stankovića u jednom opet savremenom maniru, imali smo kasnije komediju za širu publiku, to su bili amateri, imali smo sjajnu dečju predstavu Mačak u čizmama, koja, to nismo rekli, 15. Ovog meseca ide u Kruševac na festival Mali Joakim, ovaj, i sada evo premijera Jelke Kodivanović kao još jedan iskorak u tom repertoarskom, a i žanrovskom smislu našeg pozorišta. Pozorište inače treba da postavlja pitanja koja su važna za društvo i verovatno je i ova predstava jedna od takvih koja će ipak neka možda neprijatna pitanja i neprijatne istine da iznese u javnost. Pa da, nije sad to, ne znam koliko sad neprijatno, ne znam kako da kažem, prosto predstava je svevremena, pisana je u jedno vreme, evo čak se i poklapa da je sutra premijera na 100 godina od oktobarske revolucije, što nismo apsolutno nikako planirali. Mi smo morali sutra da napravimo premijeru, jer 8. nam je termin za igranje, odnosno sreda za Dom vojske, ali prosto 8. je velika slava i dosta i naših kolega slavi i generalno zbog publike, tako da smo pomerili predstavu za dan ranije. Ispada je radimo na 100 godišnicu oktobarske revolucije. Ali ništa nije slučajno. Ovaj, u principu, kažem, jedna univerzalna tema koja u svakom vremenu postavlja pitanja i generalno je u pitanju ta borba pojedinca za slobodom u svakom smislu, i ličnom, i u kontekstu društva, i u kontekstu umetnosti, jer predstava počinje manifestom Oberiuta. To je grupa koju je Vedenski sa Harmsom i još par ljudi osnovao, koja se borila za prosto oslobađanje umetnosti u to dobu u kojem su živeli. Ovaj, tako da počinje tim jednim žustrim monologom u smislu ko smo mi i šta smo mi i kakva je naša umetnost i šta naša umetnost zaslužuje, gde je mesto i tako dalje i tako dalje. Tako da, kažem, sve vremena je jedna predstava koja može da se u bilo koji kontekst i u bilo koje vreme stavi, tako da nismo se mi konkretno određivali da je to danas ili pre 10, 20, 50, 100 godina. Ovaj. Ali mnogo je bitno da ona, pre svega ona se bavi zaista raznim, da kažem, sektorima društva i strukturama društva, počevši i od policije, bolnica, sudstva i svega toga, ali najbitnije je da se bavi porodicom. Da. I baveći se porodicom, bavi se i pojedincem. Mislim da je to jako bitno u ovo današnje vreme, kada se porodice onako nekako
ljuljaju i sam taj pojam porodice i značenje porodice danas postaje jako, jako, da kažem, nekako i nebitno i prelazi se preko toga. I to je, ja mislim, ono zapravo i najbitnije stvari, ono na šta treba publika da obrati pažnju, kažem, pored tih nekih možda surovih momenata kojih ima u predstavi, ali ono što je najbitnije jeste zašto porodice na taj način stradaju i zašto se više ne bavimo tim stvarima koje su zapravo najbitnije, bazične i ono što je odskočna daska za razvoj normalnog i zdravog deteta. Mislim da je to jedna bitna istina i možda i najveća istina u ovoj porodici, jer kako nam strada porodica, tako krene da strada i celo društvo. Naravno, to su neke univerzalne vrednosti, da tako kažemo, i zato je to prosto još jedan razlog da publika dođe i pogleda ovu predstavu. Apsolutno. Premijera je, kao što smo rekli, sutra u 20 sati, a da sada počnemo da iskoristimo vaše prisustvo, dokle smo stigli sa našim pozorištem, jer svi i oni koji su gostovali prosto na Borinim pozorišnim danima, svi su rekli, jedva čekamo da pozorište bude gotovo i da onda u tom prostoru igramo ovako divne predstave, kao što su bila ove godine na Borinim pozorišnim danima. Proces dekontaminacije se nadam da će biti do kraja novembra ili najkasnije decembra. Nakon toga sledi druga faza sa kojom imamo potpisan ugovor još 2014. u decembru sa firmom iz Kragujevca, gde je uplaćen avans. Za iznos tog avansa će biti početi ti radovi, a nadam se da će, kao što smo dobili obaveštenje od rukovodstva grada, u planu za 2018. ući predviđeno budžetom, jer je pozorište ove godine prvi kapitalni projekat od interesa što se grada Vranja tiče. Dakle, već u narodnoj godini, da ja kažemo, da možemo da očekujemo da će konačno glumci dobiti taj svoj dom na korišćenje. U svakom slučaju svi to očekujemo, i pozorišna publika, prosto Vranje sa ovako uspešnim ansamblom zaslužuje prosto i pozorište, kao i svi naši građani. Hvala vam, s obzirom da znamo da imate konferenciju za novinare u 11 sati. Želimo vam puno uspeha na premijeri. Hvala. I verujemo da će premijera privući pažnju publike. Da, ja bih samo da dodam, da prosto obavestimo publiku da je kapacitet sale smanjen za ovu predstavu, igra se kamerno, ko je gledao Tri sestre, bit ćemo jasno o čemu govorimo. Dakle, praktično je prepolovljen broj mesta u sali i svi oni koji žele da pogledaju predstavu, prosto neka se potrude da obezbede kartu. Da uopšte dođu do karte. Da, ali da. Jako zanimljivo, jer je ceo prostor, baš ceo prostor Doma vojske razigran, znači od tog hola i cela sala, znači tako da biće jako zanimljivo i za mislim publiku, da će tako je, mislim da će publika i uživati i kada je ta priča koju želimo da ispričamo u pitanju, ali kada je taj vizuelni doživljaj, što je jako bitno danas u pozorištu, mislim da će to, da će mi to držati pažnju i da će to prosto biti još jedno osveženje za našu publiku. I veliko hvala Domu vojske, naravno, što uvek, da, nas trpi svih ovih godina i prosto nam omogućuje da koliko toliko nesmetano radimo svoju produkciju. Bojan je napomenuo, meni je i profesionalna obaveza kao direktora da napomenem da je veliki deo Ministarstva kulture na projektu za umetničko stvaralaštvo finansiralo, tako da se njima javno zahvaljujemo i rukovodstvu grada i opštini koja je omogućila za ovaj veliki projekat, jer kako je krenulo, kakve smo pehove imali na početku, mislili smo da nećemo ni doći do realizacije. Ali, eto, uporno i umalo da bude kao ovaj u komadu, pošto da ne otkrivam puno, ali prosto da svi čekaju tu neku jelku koja nikako da dođe. Tako i mi smo ovom predstavom, eto, već mi smo došli. Ali eto, već je stigla i možda, kako kažete, stogodišnjica revolucije u Rusiji, dakle, pravi trenutak. Da, s obzirom da je o tom vremenu negdje govori predstava, izvor teksta u principu govori. Dobro, to je neko nepisano pravilo da kad se neko umetničko delo stvara sa mukom i kad ima tih nekih poteškoća, onda uvek sledi neki veliki uspeh i neko veće zadovoljstvo kod samog umetnika, i nadam se da će i ovaj slučaj to dokazati.
Pa sigurno bilo je vremena da se prosto sazreće taj proces onda je to itekako potrebno i zato kažu nekada premijera možda nije ni reper nego tek neke kasnije predstave kada se možda i više uigraju, a sad imaju se malo stišaju te emocije. Kad se stišaju, da, i komentari u javnosti, a bit će ih sigurno. Hvala vam još jednom što ste gostovali u jutarnjem programu. Poštovani gledalci, i dalje pratite jutarnji program Radio Televizije Vranja. Ostanite sa nama, sledi nagradna igra.